Pafovi, vejpovi, snus i električne cigarete mogli bi zakonom da budu zabranjeni za prodaju maloletnicima. I sve ovo je veoma popularno među mladima, često i među osnovcima, mada i među onim malo starijima. Ali proizvodi su dostupni na različitim prodajnim mestima. Iako je nacrt zakona o duvanu na javnu raspravu uputilo Ministarstvo finansija, ne treba zaboraviti ni na zdravstvene aspekte i štetnost ovih proizvoda, naročito kada govorimo o mladim ljudima ili čak o deci. Danas u Uranku upravo na to skrećemo pažnju koliko te proizvode treba izbjegavati jednako kao klasične cigarete. Moji gosti su doktorka Biljana Kilibarda, šef Kancelarije za prevenciju pušenja Instituta Batut i primarius doktor Petar Borović, kardiolog. Dobro jutro, dobrodošli i mnogo vam hvala što ste u Uranku. Ajde mi recite prvo, ovaj nacrt zakona o duvanu koji bi zabranio prodaju svih tih neduvanskih proizvoda maloletnicima, jel bi mogao, jel očekujete da bismo to mogli da nekako na to stavimo tačku, da zaokružimo kao priču, jer non stop sve te zabrane, te ne može pušenje u zatvorenim prostorijama, pa ne može na radnom mestu i tako dalje. Dakle, to je sve prepušteno trenutno određenim, ne znam, fizičkim licima, privrednim subjektima da odlučuju sami. Hoćemo li ovo urediti zakonom? Različiti zakoni, kod nas su dva važna zakona. Jedan je zakon o duvanu, koji sad, kako ste i rekli, na javnoj raspravi, a drugi je zakon o zabrani pušenja. I oba imaju svoju važnost i oba treba da regulišu pojedine aspekte u kontroli duvana, jer napomenula bih da je kontrola duvana i uopšte upotreba duvana jedan toliko veliki globalni problem da je ujedno i jedini doveo do usvajanja jedne okvirne konvencije o kontroli duvana koje su zemlje ratifikovali, koje ima i definiše jako puno mera. Tako da samo jedna od mera je zabrana prodaje maloletnim licima, zaštita maloletnih lica. Pa tu nije samo ni zabrana pušenja u zatvornom prostoru, tu mora da se pruži pomoć pušačima koji su zavisni od nikotina, da se smanji atraktivnost proizvoda i tako dalje. Dobro, ajde, sad hoću da mi objasnite šta je to, pošto mi to sve na kraju svedemo na to hoće li smeti da se puši u zatvorenom prostoru ili neće. To je jedino što na kraju u medijima izađe kao važno. Hoću da mi objasnite šta je važno u ovom nacrtu zakona o kojem se sada priča, pa ćemo onda da pređemo dalje na zabrane pušenja u zatvorenim prostorijama. Važan je taj deo koji sada reguliše, upravo ste rekli da se držimo, važni su različiti aspekti, ali da se držimo elektronskih cigareta. Definisana je maksimalna koncentracija nikotina, punjenje, odnosno koliko mililitara najviše može da bude kertridž, zabrana prodaje maloletnim licima i to je jako važno i veliki korak. I neke od odredbi se usaglašavaju praktično sa direktivom Evropske unije. Mi kao zemlja, kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, smo u obavezi da usaglasimo svoje zakonodavstvo sa Evropskom unijom. Šta kaže Evropska unija za te vejpove? Dakle, to je ono što ima, ne znam, jagoda, čokolada, vanila, to sve tako nekako lepo izgleda, lepo miriše. Neke imaju nikotin, neke nemaju nikotin. To puše mladi, deca. Dakle, to je potpuno jedno ludilo sa tim vejpovima. Oni se prodaju svugde. Ne samo kod nas, u celoj Evropskoj uniji je to tako. Recite mi kako ćete to da regulišete? Šta za vas taj proizvod predstavlja u zakonu? Kažem, jedna stvar je zakonska regulativa, a druga stvar su dodatni napori da se ograniče arome, koje su praktično jedan od razloga zašto mladi otpočinju da puše. U jednom trenutku u svetu je identifikovano čak 15.000 različitih aroma. I to vam već dosta govori o ciljnoj grupi tih proizvoda. S jedne strane, imamo osobe koje zagovaraju elektronske cigarete kao sredstvo za odvikavanje od pušenja i za smanjenje štete. A s druge strane, vidimo da najveći porast
nije među upotrebe elektronskih, nije među pušačima, nego upravo među decom. Dakle, mi smo 2019. radili jedno istraživanje, imali smo oko 5% eksperimentisanja, mislim probanja bar jednom. Sada je taj procenat otišao na 30%. U odrasloj populaciji ti procenti nisu tako veliki. I nisu samo arome, već i dizajn tih proizvoda. Vi ste videli kako to izgleda, i boje, i oblici. Jesam, ali samo hoću da mi objasnite šta je tu štetno. Šta je štetno? Ako nema nikotin, jer znamo da nikotin izraste. Ne, elektronske cigarete imaju nikotin. Znači, to je, kad kažem elektronska cigareta, tu mislimo i na vape, i na puff, i na podove. Znači, već postoje 4 različite generacije tih proizvoda koje se razlikuju u odnosu na oblik, na karakteristike i tako dalje. Ali nemaju sve nikotin. Vi možete da kupite sa nikotinom i bez nikotina, je li tako? Da, ali najveći procenat ima nikotin i to se... Grupa tih proizvoda se zove praktično elektronski sistemi za dopremanje nikotina ili elektronski sistemi bez nikotina. Neka istraživanja pokazuju da i analize u laboratorijama nezavisnim koje su rađene u drugim zemljama, da čak i te koje se promovišu kao bez nikotina imaju nikotin. Jer vrlo je jednostavno, još 80-ih godina i u samim dokumentima industrije pisalo, cigarete su samo pakovanje tada. Ono što mi prodajemo je nikotin. A štetno u nikotinu je to što izaziva zavisnost i što posebno deluje na mlade i na mozak osoba koje su još uvek u razvoju i na trudnice. Znači, za te osobe ima posebno ove štetnosti. Ali šta ste mi rekli, jednu stvar koja mi je vrlo neobična. Kažete da čak se misli da i u tim koje se reklamiraju kao bez nikotinske, da ima nikotina. Dakle, zar ne prolazi to... neke provere, neke, ne znam, mislim, dozvole da bi uopšte moglo da se stavi da taj proizvod je bez nikotina. Pa upravo ovo što govorim je rezultat tih provera. Znači, pre stavljanja na tržište, kada se uzme, ja pričam o drugim zemljama, ne pričam o iskustvima naše zemlje. Zato što mi to nismo radili ili... Mi to sad tek definišemo, praktično. Pokušavamo da definišemo i da uvedemo malo veći red i kontrolu. Ali kada bi se, recimo, ako bi se dokazalo da postoje ti vejpovi, pafovi, kako se god zovu, bez nikotina, vi ne biste imali problem sa tim. Pa problem i dalje postoji jer je proizvod nov. On je na tržištu jako kratko da bi se pričalo uopšte o štetnim efektima. Dakle, vi uzimate aerosol, to su najsitnije tečnosti, supstance koje su testirane kada se jedu, kada se unose hranom, na primer. Ali kako se dugoročni štetni efekti vide, unošenjem na taj način, to u ovom momentu ne može niko da kaže. Možemo da pričamo o kratkoročnim efektima, ali o dugoročnom bi bilo neozbiljno u ovom momentu pričati. Jel znate koliko, jel imamo neke istraživanje koje kaže koliko ima pušača u Srbiji? Da. Koliko? Imamo apsolutno baš dobre podatke. Jedno su odrasli, odrasla populacija i taj procenat. Više mi ne pričamo ni o pušačima, to se toliko zakomplikovalo jer mi sad moramo da gledamo šta su duvanski proizvodi. Ali recimo da trećina odrasle populacije puši duvanske proizvode. Kad pričamo o mladima, jedno su pitanja koliko se koriste elektronske cigarete, koliko se koriste cigarete, snus, zagrevani duvanski proizvodi. To imamo sve procente od ovih navedenih. Elektronske su srednjoškolci, rekla sam, 30% je probala jednom tokom života, 20% se smatra aktivnim korisnicima. Pričamo o deci, ne o svim srednjoškolcima, o deci prvih razreda srednje škole. Jako veliki procenat. To je jedna stvar. A druga stvar je dualna upotreba tih proizvoda. Jer pušači, deca koja puše cigarete, pored toga sada puše i isto tako oni koji puše elektronske cigarete i koji su počeli sa elektronskim cigaretama, a nisu bili prethodno pušači, koriste sada i cigarete, i nargile, i druge stvari. Doktore, da li, recite mi, da li je pametno preći na, ako ste pušač, na elektronske cigarete kako biste došli jednog dana do
tog stadijuma da potpuno ne puši. Budemo dobri. Najbolje ništa. Ali ako biramo manje zlo, onda smo za cigare. Ja sam praktičar, ja sam 30 godina sa pacijentima, odvikavanje od pušenja i tako dalje. Znači, potpuno se slažem sa koleginicom što je rekla, poznaje materiju, vidi se odlično, naravno. E sad, pazite u čemu je stvar. Standardna cigareta ima 7000 otrova, a ovo ima nikotin. Kad su se pojavili, ja sam bio jako protiv. Rekao sam, ma to je prevara. Tražio sam najrigoroznije kontrole u to vreme i dobio sam podatke što je rekla kolega. A o čemu pričate? Znači, elektronska cigareta. I upoređujem standardna cigareta. A šta je elektronska cigareta? Koja vrsta? Vidite da ima i vejpovi, i pafovi, i ajkosi, i blovi, i svega ima. Koja je elektronska cigareta? Govorim o standardnoj elektronskoj cigareti. Šta je važno? Kod pušača je važno da ima nešto u ruci, da ima žar, to je dioda koja svetli, i da ima dim. Ovde je isparenje vode i eteričnih ulja. Znači, važno, radjeno sa ministarstva imamo one materijale. Kod pacijenata koji su imali teške kardioprobleme, kad su pušili standardne cigarete, kad su prošli na elektronske, došlo je do značajnog smanjenja problema. Nisu izlečeni, ali znači krenuli su. Moji pacijenti koji su želeli da ostave duvan, muk, teško, onda su probali i sa elektronskim cigaretama. Znači, postoje ketridž, govorim o standardnoj cigareti koja podseća elektronsko, koja ima punjenje. Ima ketridž, znači puna doza nikotina. Ulje. Znači, u toj smeši koju će onda da zagreje baterija, ima puna doza nikotina, pa onda ima ketridž. Pola doze nikotina, znači spušta se, pa ima ketridž. Četvrt doze nikotina, pa trebalo bi da bude nula nikotina. I oni su ostavljali. Nije lako ostaviti duvan. To je muka. Znači, najteže ostaviti duvan je skoro heroinska kriza. Jer su dodali 12% hemikalija. Novac je u pitanju. U cigarete, obično. U standardne bele cigarete. Ona ima kancerogene, ovdje imate nikotin. On nije kancerogen, on je otrov. Ali mozak traži njega, stvorila se zavisnosti, ide u nukleus akumbens i kad dobije nikotin, on je kao smiren, povuče i tako dalje. I hoćete da mi kažete da danas na tržištu je od svega što se prodaje najgore je da pušite standardne bele cigarete? Da. Ima, rečimo, jedno od rešenja je zagrevane cigarete. Čak je američka agencija dozvolila na neki način, jer je manja koncentracija, danas ne govorimo o zagrevanim cigaretama, tu je 300 stepeni temperatura, ko standardne bele cigarete koja se pripaljuje, žar je 750 do 900 stepeni. I pravi haos kad pođe ka plućima pušača stvarajući bezbroj novih dodatnih otrova, danas tu priču ne otvaram. I kad se sve izvagamo, znači manje je problematika, najbolje je to što radi Batut i ostali, da ljudi prestanu da puše, da medije pomognu, znači bez medije nema svrhe, da se radi zdravstveno vaspitni rad u školama. Danas srećemo klince sa kojima sam radio pre 18, neki dan sam sreo. Ej, vi ste mi promenili život, znači držati predavanje. Kada se klincu naredi, ti ne smeš, stvarate reakciju. Ma znam, ali ranije, znate šta, koliko god da su cigarete bile dostupne, ranije je te klince, ako pričamo o srednjoj školi, bilo sramota što su pušači, pa su se krili, ne znam, i tamo iza ćoška ode grupica, pa se tamo puši. A danas pričaju mi mlađi da možete da vidite u školskom dvorištu, najnormalnije da klinci puše te vejpove, stoje, to miriše, dakle, i to nikome ne smeta danas. E, tu je problem. Znači, dodavati, maskirati. Znači, to treba zakon da reguliše. Nema dodavanja, kako se može, nikotinskim proizvodima. On kaže, ja uzimam bananu, ukus malinu, čokoladu, ja to uživam. Dopada mi se, ne znam, ovo ili ono. On ne zna šta unosi, postaje zavisnik. To treba regulisati, kao i alkoholna pića. On pije kao sokića, unutra je alkohol. Znači, to treba regulisati. Kako regulisati? E se postaje zavisan od vejpa? Pa ide od čoveka do čoveka. Mi baratamo sa 8 tipova pušača. Dobro. Neki povuku 2-3 dima i postanu pušači, neki probaju i bace. Znači 8 tipova pušača, svako reaguje na neki svoj način, a zavisi kako živi. Ali pričate sada o cigaretama. Ja vas pitam, ovaj vape koji se vodi kao ne nikotinski, a za koji je ustanovljeno da ipak ima malo nikotina. Sad ćemo da vidimo istraživanje i radio Batut neka. Jeste, ali vas pitam, dakle, da uzmemo da je takva situacija da u svakom vejpu ima bar malo nikotina. Ako ima bar malo, put je kao navikavanje.
Za kratko vreme... zavisnosti, jel da? Da, na stvaranju. Za kratko vreme radili su ljudi istraživanje u svetu. Za kratko vreme, ako se ponavlja ulazak nikotina, u mozgu broj nikotinskih receptora se možda poveća do 100%, 200 do 300%. I male doze nikotina to mogu da urade, zavisi od čoveka. Ali samo nikotin iz ovih normalnih belih cigareta stvara zavisnost? Nikotin svuda stvara zavisnost ako se koristi prerano i ne u nevreme. E pa to vas pitam. Dakle, ista je vrsta zavisnosti onda nikotinska i od vejpa i od cigareta. Ako nema dodate slatke komponente, onda kad uzme standardnu, recimo elektronsku cigaretu, ona nije zaslađena i markirana, on neće mu se dopasti. Mali će broj ponavljati. Nema razlog da ponavlja. Ako se uzme slatka sa limunom, čokoladom, bananom, onda on doživljava taj ukus, usput mu i nešto lepo. Diže nivo dopamina i tako dalje, ne otvaram priču. Pa dobro, ali isti vam je đavo, mislim onda. Trebalo bi regulisati, znači, ali nemate snage. Ko će da reguli? Ogromno je. 2 miliona i nešto pušača. U Srbiji? 37%. Znači, to je ogroman broj ljudi. I država, pazite, država u suštini računa taj prihod. I nerado radi zakone. Kad smo radili ranije oštre zakone, niste da prihvate. Znači, to je prihod. 4 miliona, 5 miliona evra dnevno. Znate što to znači? Dnevno. Zarada. Milijarda i nešto godišnje. To je izvor prihoda, sigurno. Ma da, ali ja samo hoću se vratim na... I to mi je jasno. Tu smo priču ispričali, dakle, lobi, neće, sve je to jasno. Ali, kako da vam kažem, isto tako, koliko je jedna država moćna da to uradi, verujem da je apsolutno svaka država moćnija od bilo koje vrste privatnog kapitala. Lažem se. I da država to može kao što su uradile mnoge druge države. Mislim, kad je Turska uspela kao pušačka nacija da to izgura, verujem i Grčka i Albanija, tako je, verujem da mi to možemo. Ali je meni samo tema, jasno je i deci da su cigarete štetne. I zato mi kažem, i od uvek je bila ta mala sramota ako ste pušač. Nikad niste bili baš cool ako ste pušač, nego ste ipak morali malo da idete sa strane. A danas možete vape da pušite pred vašom nastavnicom. Pa ne samo to, ali samo da se još osvrnem i na vaše pitanje rani. Znači, najveći broj elektronskih cigareta i kao predstavnika te široke grupe sadrži nikotin. Najveći broj sadrži nikotin. Arome koje se dodaju imaju glavni cilj im je da privuku nove korisnike. I to je suština. Mehanizam stvaranja zavisnosti od nikotina je isti za sve ove proizvode. I upravo zato se i zabranjuju proizvodi sa nikotinom, njihova prodaja maloletnim osobama. A šta je snus? To mi objasnite. Dakle, pošto se taj snus pominje isto u poslednjih nekoliko godina kao neko sredstvo koje mladi tako stave, ne znam. Pa čak sam i čitala negde, postavio, ne znam, dečko pred trening to stavi. Pa kao to je šta neka ogromna količina nikotina. Dakle, snus je klasičan primer zašto je važno široko definisanje i regulativa duvanskih proizvoda. Evo zašto. Snus je duvanski proizvod za oralnu upotrebu koji je zabranjen direktivom Evropske unije u Evropskoj uniji sa izuzetkom Švedske, koji su izdejstvovali po osnovu nekog sporazuma. Nije važno. Znači, kada je to zabranjeno, naravno, otvara se siva zona u regulativi. Proizvod je zabranjen kao snus, ali kad se iz snusa izvadi duvan, vi dobijate nikotinske vrećice. Proizvod koji veoma slično izgleda, ali sada može biti na tržištu. I to je novi izazov onda za regulativu. A taj snus se koristi u stvari kao kod ljudi koji žele da prestanu da puše, oni kao malo koriste snus, jel? On se više u Švedskoj koristio kao proizvod koji ima za cilj smanjenje štete, zato što prvo je tamo tradicionalno popularan u Švedskoj, drugo zato što kada se koristi nema izlaganja okoline duvanskom dimu, jasno mi je. Dakle,
sad samo još i da dodam što se tiče prihoda. Prihodi države, svake države, znači nije ni naša država specifična, uvek su manji od gubitaka i to, mislim, koji nisu samo razboljevanje, već i smrtni slučajevi, apsentizam s posla i tako dalje. Tako da je priča vrlo kompleksna. Sada, pojavom nikotinskih vrećica koje smo mi istraživali kroz naše istraživanja, koje učenike pitamo, mi dalje nismo sigurni da li oni znaju da li su koristili snus ili nikotinske vrećice, jer je to nešto sasvim novo. To će se sada regulisati, jer izgleda veoma, veoma slično. U kuticama, vrećice i tako dalje. I to je već 10% dečaka u prvim razredima srednje škole koristilo. A novo je na tržištu. Tako da. A u stvari, kada bi došao taj neki mladi momak kod vas i pitao vas, pa šta tu ima štetno, ja to stavim, gde oni to stave? Na nepca gore i kao... Stave između obraza i desni. Aha. Deluje lokalno, oslobađa veliku koncentraciju problematičnih komponenti i tu je češće pojava raka vilice, ali one o tome ne razmišljaju. Raka vilice? Raka vilice, pošto je tu lokalno, ako zavisi koliko unosi i tako dalje, raka grla. Znači, duvan pravi dosta problema, ali ne ide odmah. Njemu je lepo, on hoće da bude frajer i tako dalje. Znači, to što kaže koleginica, stalno prave nove komponente, to nije to, nego je ovo. Ovo je ovo, nego je ovo, da bi zarađivali. Danas je vreme zarađivanja. I kako da izigram zakon? I zakon treba da obuhvati i ovo i ono i tako dalje. A zašto ste vi, evo sad kad bi došao neko kod vas i pitao vas šta mislite da treba da se uradi sa, evo, sa svim zakonima, dakle ovo je jedan zakon i sad mi sve to komplikujemo. Ja verujem da ćete vi reći, ali nije komplikovanje, nego to mora da se uredi do detalja da bi moglo da se primenjuje. Je li jednostavno doneti zakon? Ma nije ni blizu. Svaka reč ima svoju težinu. Ja kad sam ranije pisao, svaka reč ima težinu, tako da nije... Pa znam, ali u primjeni, kada dođe do primjene nekog zakona, onda sve treba da bude jako jednostavno. Onda se inspektori žale, ne mogu da primjenim, prešli su me, ne mogu da uradim to, ne mogu da uradim ono. Treba, znači, ozbiljan je posao raditi zakon. Studiozan je ozbiljan. Studiozan. Dobro, ali zar nije jednostavno reći, nema, mladi ne smeju da puše ništa? Pa, lepo reći, jako. Pa čekajte, pa ne sad, ne znam... Ali to je zabranjeno voće. Ja sad sam junak, nikom ništa ne može. Znam, ali to je zabranjeno zakonom. Zabranjeno zakonom je... Ode na kioski, kupuje bez problema. Pa znam, ali zabranjena i prodaja. Zabranjena prodaja i konzumacija mladima svega. Vejpa, snusa i tako dalje. Prohibicija u Americi nije donela puno dobroga. To bi bila prohibicija. To bi bila prohibicija. Duvano prohibicija, šali se, naravno. Onda bi počeo šverc. Znate, ona siva zona, kupuj, unesi, da niko ne vidi na pijacama, bi ga bilo. Znači, vaspitavanje, nemate drugo. Reći mladima, objasniti. Znam, ali niste, evo, niste u pravu, da malo polemiću. Ako vi mladima konstantno dajete nove proizvode, a govorite im nemoj to da koristiš, to je štetno. Ne dajemo mi, daj industriju. Ma ne, kad kažem, ne mislim, apsolutno ne mislim na vas. Industriji dozvoljavate da proizvodi nešto novo što stavlja u slobodnu prodaju i mogućnost da mladi to kupe. Vi onda treba da edukujete nekoga da ne kupuje nešto što mu stoji isto pored žvaka. Slažem se, pravo. Zar ne treba da se to sve predupredi, da se kaže, ok, vejpovi mogu da se nalaze tu i tu, to može da se prodaje tim i tim ljudima. Sve novo što sadrži nikotin u sebi, uopšte nije bitno da li je vanila, nije vanila, banana i tako dalje. Jagode. Tako je, znači ne sme da bude vidljivo, je li tako? Ima logike, ima logike, ali nije lako izvodljivo. Kaže, ja toga živim, 200 radnika neće imati posao i napravit ćemo. Tako da su tu pritisci, ne ulazim u tu priču, pritisci su, kaže, ja pravim novac, to je moje pravo da pravim. Nećemo za naše tržište, nego za inostranstvo, na primjer. Često čujemo tu priču. Pa zaostala je količina kod nas. Zaostala? Zaostala, desilo se. Kako je kod nas sad trenutno regulisana vape? Nikako. Ono što je dobro i što pokazuje značaj, u stvari faktora koji doprinose otpočinjanju, je svakako izloženost reklamama i marketingu. I 2016. to je jako dobro što je u zakonu zaštite potrošača prepoznato i zabranjeno reklamiranje ovih proizvoda. I to je jako dobro.
sada će da se reguliše ovim zakonom zabrana prodaje i kažem što se znači, tiče... Znači maloletnim licima. Da, ja bih se samo složila sa vama da nije dovoljno naučiti mlade šta je štetno i reći im ne. Zato što u samoj prevenciji postoji nekoliko nivoa prevencije. A najznačajnija su strategije okruženja. To znači da ljudima omogućiš da zdravi izbori budu lakši izbori. I ako imate okruženje koje je tolerantno i kome dominiraju društvene norme koje podržavaju pušenje, onda je jako teško reći mladima i podstaći ih da oni ne koriste te proizvode. Apsolutno, pa znate šta, svako ko je pušač zna... Tako da, zabrana reklamiranja, potpuna zabrana reklamiranja, šta se još radi što se tiče cigareta u mnogim zemljama i sve više se ne samo slikovna upozorenja, već takozvana bezlična pakovanja se uvode u Australiji i tako dalje, u Engleskoj, u Francuskoj, pa i u nekim zemljama iz našeg okruženja. Znači, zabrana reklamiranja, obavezno smanjenje atraktivnosti tih proizvoda što se tiče mladih, pružanje pomoći pušačima da prestanu da puše, povećanje cena, znači to su zabrana pušenja u ugostiteljskim i u svim zatvorenim radnim javnim prostorima, znači to su mere koje moraju da se preduzimaju i plus naravno edukacije i upozoravanje stanovništva. Znači, evo, znači vrlo je kompleksno, nije kompleksno. Dovoljno pa dobro, ali uraditi... s jedne strane nas mamite, kad kažem vi, mislim na one koji to... kojima je to biznis, niste mogli da gledate film u prošlom veku bez cigarete, žena koja nema cigaru, pa ona nema ni seksi pili, jel tako? To se podrazumevalo. To se podrazumevalo, tako je. Pa mogli ste u avionu da pušite cigaretu. U autobusima. U autobusima. Najnormalnije. E, a danas smo došli do toga da ste apsolutno... kako da vam kažem, niste fancy ako koristite cigarete, ali ste fancy... ako koristite vape ili niste fancy, pa ako sad, ga ne koristite. Pa sad, ugla gledanja. Zadnje putovanje u Australiju moje, predavanja sam držao, ulazim u samoposlugu, vidim neku gomilu maltene smeća u finom rafu. Kako smeća? Cigarete, bezlično pakovanje, dižu cenu na 23 do 27 dolara po pakli. A Nemačka je 8 dolara. Po pakli? Po pakli, pa kupite 10 pakli. Znači, za njih je to suma. Znači, rade i imaju uspeha. Znači, to je to. Digresija potpuno drugačija. Srbija, za trežnjenje privedenih vozača, samo za trežnjenje, troši oko 10 miliona evra godišnje. Ne za lečenje, ne za prevenciju. A sad se reklamira alkohol, kao to je dobro za ovo, za ono. Znači, trošimo pare. 10 miliona evra. Kad bi vi rekli da treba mi 10 miliona evra, rekli, kako ti dam, zašto ti dam 10 miliona evra? Pa reklamira... Vidite šta košta u trežnjenju? Otkud nam smešta i ostalo privođenje, znači radio Niški fakultet istraživanje, 10 miliona evra. Svake godine, 10 godine, to je 100 miliona evra. Ne na preventivu, ne na lečenje. Dalje, digresija. Za bolesti 60, pitaj 20, šta si radio? Da li si koristio vape, da li si koristio ovo, da li si oboleo, stvorio si situaciju i onda si jasno se razboleo, imam pravo na socijalno, moje ustavno pravo, imam pravo na penzijone, imam pravo na sve. A niko ne pita kako si došao, da li si promenio navike i on dalje sa cigaretom leči opstrukciju pluća. Ali zapali poneko. Pitam nedavno pacijenta, pravi treću digresiju namjerno, pitam pacijentu, pacijenta jeste li nekad pili alkohol? Nikad u životu nisam popio kap alkohola. Pa kažem, drago mi je, samo za doručak, ručak i večeru. A nikad u životu, a ponekad između. Tako da je to sad situacija, znači raditi na podizanju svesti, zakonske odredbe, uraditi najbolje što se može i bit će, znači seje se, bit će rezultata, treba raditi. Vi ste, pretpostavljam, za uvođenje zabrane pušenja u javnom zatvorenim prostorima? Pa naravno, naravno. Dobro. Pitam, mislim, ovo što je predlog ministarka što je pokrenula u medijima, to je nešto što je očekivano, jel? O tome se više, verujte, ni ne razgovara uopšte ni na skupovima stručnjaka koji se time bave, jer je u mnogim zemljama to već rešeno, otvaraju se nove teme, pitanja ljudskih prava, pitanja prava nepušača,
i to je manje više prevaziđeno, ekološka pitanja zbog posljedica pušenja, recimo 4,5 trilijona opušaka koje zagađuje životnu sredinu globalno. Tako da to su neke teme ka kojim se ide i koje se otvaraju i koje vode, recimo, novim i unapređenim merama. Mnogo vam hvala na gostovanju i eto, malo smo razgovarali na temu koja je možda smo jedna od retkih zemalja gde je to još uvek tema, verovali ili ne. I bit će tema. Pa dobro, ali trebalo bi da bude tema i da stavimo tačku na to. To čak misli i većina pušača.